Bezočna je laž da smo se moja supruga i ja smejali u sudnici na suđenju Miroslavu Miki Aleksiću dok je žrtva svedočila. Zbog natpisa u medijima, moja porodica je izložena linču, kaže Dušan Savić. Šta se dešavalo u Palati Pravde 11. aprila i zašto su mediji pisali da su se njegova supruga i on smejali ako nisu? Od koga njegova porodica dobija pretnje? To su samo neka od pitanja i to pitam upravo Dušana Savića, našeg poznatog fudbalera i porodičnog prijatelja Miroslava Mike Aleksića. On je moj gost. Dobar dan, dobrodošli. Pomaže Bog i Hristos, vaskrse. Da, vaistinu vaskrse, svako dobro. I ono što me... Ajde ovako, sad da krenemo kako ne bi priču odveli u nekom drugom pravcu. Pre, ja mislim, tačno nedelju dana, na tom istom mestu, o suđenju u slučaju Miroslava Mike Aleksića govorio je advokat oštećeni, gospodin Tintor, i kada smo ga pitali da li su tačni navodi medija koji su tada pisali da ste se vi smejali i vaša supruga, on je rekao da to nije čuo. Ni video. Čuo i video, ali da ja to ne bi prepričavao, evo sad ćemo mi da odmah pustimo isečak gospodina Tintora kad je bio gost ovde. Ja moram reći da nisam čuo smeh grohotom, razumete me? Nisam čuo da se smehom neko remetio tog suđenja. Da li je mimikom lica i na nekom gestikulacijom da su slali poruke podsmeha, ja to nisam video, ali ako je neko video, verovatno je preno što je video. To je prva stvar. Druga stvar, sud, ako bi se neko smeje u toj situaciji, morao bi da ga upozori ili udalji iz sudnice, jer to je neprimjereno ponašanje. Jel se to desilo, nije? Ali bilo je kod ispitivanja i od strane odbrane ironije i smeha, što opet mislim, to je, svako nosi lični teret onog kako pristupa nečemu, neću da ulazim u to, ali mislim da sam predmet optužbe i ono o čemu se raspravlja nikako nije spojiv sa smehom i ironijom. Jeste čuli? Da. On je rekao da je bilo podsmeha od strane odbrane, ali to se ne odnosi na Marinu i na mene. Da. Marina je u svojstvu akreditovanog novinara Sputnika, a zajedno smo u svojstvu prijatelja. I pošto je suđenje otvoreno za javnost, ne vidim zašto ovoj drugoj strani, ja znam da im smeta što smo Marina i ja prisutni uvek i bit ćemo još više, jer mislim da njima smeta to što smo mi ostali verni prijatelji Mike i Biljani, što stojimo uz njih u najtežim trenucima, to njima ne odgovara i od toga naravno nećemo odustati. Ne mogu da nam zamere ni jedno i potezom nismo ništa napravili, smeha nije bilo. Prvo, da se neko smejao glasno, pogotovo, kako kažu, grohotom i glasno, predsjednik sudskog veća bi reagovao i isterao bi te ljude, odnosno Marinine je napolje, je li tako? Drugo, budite apsolutno sigurni da Tintor bi prvi to iskoristio i skočio da se buni i tražio da nas izbaci. Dobro, ali on je rekao ovde čovjek ni da je čuo, ni da je video. Mogu je da kaže, on je ovde malo hteo da ostavi prostora da kao možda jeste, ali on to nije video. Naravno, sudnica nije fudbalski stadion u 100.000 ljudi pa da se ne vidi. A šta vas je prozvalo tačno u toj njegovoj... Sad ću reći, poenta cele priče je da se toj strani raspada optužnica. Jer svako novo svedočenje je sve veći apsurd i nelogičnost. I oni su toga svesni. Njima treba da se skrene pažnja, samo da završim. Dobro. Njima je potrebno da se skrene pažnja sa toga na nešto drugo, da se napravi ambijent i atmosfera, da se zamagle to što im ne uspeva. Jer to da vi slušate, samo da završim svedočenje, i da svedočenje tih devojaka. I šta pišu pojedini listovi? To vi biste rekli, ja nisam bio na tom suđenju. To nema blage veze. To su špekulacije, to su konstrukcije koje nemaju veze sa onim što je izrečeno. Pa dobro, ali evo i vi ste sami rekli šta svedoče devojke, šta oni pišu, to nema jedno veze s drugim. Evo i vi ste osetili to. Vi kažete da se niste smejali, svi su vam napisali da ste se smejali. Naravno da nismo. Ali vidite, to je, ja slutim da se neće završiti samo na ovome, a imam neke informacije sa raznih strana, da se sprema i provokacija na sljedećem... Koga? Mene i Marina, mene posebno.
Samo što i ne znaju da ja imam dosta godina i mogu da se kontrolišem, da ne upadam u zamku, pa da nas me isprovociraju i da dođe do nekog incidenta da bi mogao sudija da nas izbaci napred, da ne dozvoli da uđemo, da svedočimo, da nas i dalje prljaju ovi koji službenici nekih novina koji se potpisuju kao novinari. Jer je potrebno, znate, ovo je deo nekog većeg plana. Koji vama sad zvuči kao teorija zavere, mnogo toga je bilo teorija zavere, teorija zavere. Ne, meni ne zvuči nikako, nego to je sudski postupak u koji zaista ne bi ga komentarisao sa tog strane dok se ne završi. Ne komentarišem ga nije, ali vi ste danas, mediji su danas preki sudovi. Preki sudovi. Oni optužuju, oni sude, oni presuđuju i na kraju streljaju. Sjetite se kako je sve ovo počelo. Prva dva, tri mjeseca je bio takav tsunami. Svi su pisali najodvratnije stvari. Svi su mediji presudili bili. Obesmislili su sud. Šta će sud kad su mediji presudili? Samo sekundu da završim još ovo. Da se ne bavimo baš sudskim procesom. Nemojte, molim vas. Imate paralelno sa tim drugi slučaj. Branislava Lečića i ove male, kako se zove ova... Štajfer. Daniela Štajfer. Dobro. Sjetite se... To je bilo nadodato na Miku da bi i Mikin slučaj dobio još više na težini, a i Lečića iz drugih razloga. Da, šta se desilo? Sud je izdao saopštenje posle nekoliko mjeseci provlačenja Lečića kroz blato da je silovatelj, da je mala je jadna žrtva, da ne postoji osnov za krivični postupak, da je ona sve lagala. I dan danas je Lečić silovatelj, a ona je žrtva silovanja. Da li se neko od medija izvinio Lečiću? Da li su se kolege koje su potpisale peticiju da ne igraju sa njim u pozorištu izvinile? Da li su se kolege... A je li vi sad dovodite da pa govorimo o tome da su mediji... Da su mediji preki sudovi. I da je to pritisak... To je pritisak na sud. To je pritisak na sud, pritisak na javnost. Izvinite, molim vas, ovdje je jasno. Čak i Tintor, eto, mora i onda prizna da nije bilo toga ništa, da se nismo smijeli ništa. On je rekao da vas nije čuo ni vidio. Pa ali kako šta? Je bio okrenut leđima, pa da ne može da bude potpuno siguran da nisi. A to se ne čuje, jel? U tišini to se ne čuje. Pa taj sudnica je samo da kaže, trećina ovog studija, pa to je napad na predsjednika sudskog veća, da ne radi svoj posao jer nas nije istero napolje. Kako to ne shvatate? Ali također, gospodin Tintor, sad ne znam da li smo taj deo izjave od njegov rekao, kaže, ne morate vi ni da se smejete, ni da bilo šta uradite, dovoljno je bilo kakvim gestom da podignete obrvu, da napravite izraz lica, to sve može da utiče na... A šta smo mi, roboti, veštačka inteligencija? Prvo on je to rekao za odbranu, za advokata, ne za nas. Ja mislim da je rekao da bilo ko može da uradi, da podigne obrvu. On je rekao da pretpostavka je da to svako može da uradi. Naravno. Ali on rekao o reakciji odbrane, znači advokata, ne o našoj. Ja hoću vam kažem, to je sve pripremljeno. Pa mi pola tekstu vidimo da je napisano pre suđenja. Vidite nelogičnosti u tekstu koji je napisan i ono što je bilo na suđenju. Ali čekajte... Aj sad da ne idemo u te teorije zavere, ko je to pripremio? Nije to teorija zavere. To se dešava, pa čekajte, evo ovdje, pogledajte. Ko priprema? Pa službenici onih koji stoje iza celog ovog predmeta, montiranog predmeta. Iza ovog predmeta stoje žrtve koje su tužile gospodina Aleksića. Prvo, ko je ustanovio, ko je žrtva u ovom predmetu? Je doneta presuda ko je žrtva? Ja sam rekao, žrtve, one koje su tužile i vidjet ćemo... Čekajte. Ajde sad da ne utičemo ni vi ni ja na medije. Pa vi ste, nisam ja. Ja samo pitam koje... Dobre, evo ja se izvinjavam. Devojke su prijavile... Je li ustanovljeno koje je žrtva? Čekajte, je li ustanovljeno koje je žrtva? Je li sud doneo presudu koje je žrtva? Ne, doneće tek. Je li doneo? Nije još. Pa kako onda vi kažete žrtve su podnele ovaj... Hoćete da vam ispričam sa prethodnom... Pa kako biste vi nazvali ove? Evo vam od prekjuče primjer. Fox News. Presud u Americi. Treba platiti 787,5 miliona dolara Dominion kompanije što su lagali. Dobro. Pre nekoliko godina u Engleskoj je jedan čovjek osumnjičen za ubistvo. Bio u pritvoru, vođen je postupak. Jedan dnevni list je stalno upotrebljavao izraz ubica, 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 ubica. Tužen je od strane advokata osumnjičenog i dobio veliku odštetu. Ustanovljeno je kasnije da je on bio, da je izvršio zločin i bio kažnjen, jel?
ali pre nego što je on zvanično sudski kažnjen proglašen za ubicu, nije su smele novine da pišu da je ubica, ga oslovljavaju ubicom. I platili su veliku odštetu. Prema tome, dok se nešto ne ustanovi, ne možemo mi, vi i ja, da tvrdimo ovo ili ono. Dobro, ali što ste onda, kako ste onda vi tvrdili da je Mika Aleksić žrtva? Ko je tvrdio da je žrtva? Evo, rekli ste jednom da je Mika Aleksić žrtva, a ne devojke koje su ga prijavile za seksualno zlostavljanje. Ja sam rekao, ustanovit će se da je Mika žrtva. Mi verujemo da je on nevin, mi smo prijatelji u najtežim slučajima, verujemo da je nevin, poznajemo ga mnogo duže. Marina je pravila serijale, emisija, kad niko u ovoj državi to nije radio, pratila je sve audicije svake godine. I da vam kažem, ovo što rade ove žene u crnom, koje utiču na pravosuđe, utiču na postupak, dolazeći pred svake, pred sudnicu sa transparentima, silovali ste u ratu, silujete i u miru, verujemo, miljeni, sve to u redu. Zamislite da Mika, da je pristao na pozivem desetina roditelja da dođu sa decom da mu daju podršku. On neće, to neće čovjek realiti. Dobro, ali evo dajete mu podršku vi. Vi ste neko ime u ovoj zemlji. Ali ovo je utisanje na pravosuđe ispred suda, dolaze sa transparente, pazite, transparent, silovali ste u ratu, silujete u miru. Ko to je silovo u ratu, ko to siluje u miru? Pa mi pitate ko stoji iza toga. Pa stoje jedna velika ambasada NATO zemlje i stoje ove domaći izdajnici, ovi drugosrbijanci, nevladine organizacije. Ajde se samo da se vratimo korak unazad. Kad ste rekli da je Mika Aleksić žrtva, a ne devojke koje su ga prijavile za seksualno zlostavljanje, i ako mi kažete, ako ste mi malo pre rekli da one nisu žrtve, šta su za vas ove devojke? One su, nažalost, zloupotrebljene. Od koga? Od strane jedne zemlje NATO-a? To je mnogo dublja priča i ja vam predlažem da ne dovodite samo jednu stranu u studio, kao što dovodite samo Tintora. Zvali smo i ovog advokata, drugog, ali on retko kad prihvati da dođe. Pa, verovatno je bio zauzet, inače bi vrlo rado došao, ga ponovno pozvati. Vrlo rado je viđen, nego nekako je uvijek zauzet. Evo vidite koliko mi je ovaj isti proces vode i on i Tintor. Tintor uvijek ima vremena, on nema nikada. Ali nećemo sad o tome. Dobro, ima razloga. Treba da se spašava. Evo vidite, ovaj sto je veliki, lep. Napravite okrugli sto, stvari ovdje elipsasti, pa dovedite nekog psihologa, novinara, nekog pravnika i otvorite tu temu. A ja ću vam reći, u Beogradu niko ne veruje ovu priču. Ovih devojaka, od advokata, od stručnjaka. Niko. Sem ovih drugosrbijanaca koji su na zadatku i plaćeni za to, naravno. A odakle vama sad ta informacija? Da niko ne veruje u tu priču? Pa zato što sam razgovarao sa najmanje 50 advokata. Koji kažu ovo je sramota da je uopšte i došlo do suda. Da je trebalo da se završi kao sa Lečićem. A došlo je do suda, sad mora se razjasniti. Ali sad kad je došlo... Samo da vam kažem ovako. To je... Pre 5 dana je bio Vaskrs, najradosniji praznik koji je pravoslavni hrišćan. Da li ste primetili, da li se nešto promenilo u posljednjih 2000 godina do danas? Ne. Isto imamo montiran proces, isto imamo lažne svedoke, isto imamo korupciju 30 srebrnjaka kod Jude, isto imamo rulju koja ide i više, razapni ga, razapni ga, razapni ga, isto imamo izdaju prijatelja. Tad je bio Petar, jel? A sad su neki koji se prezivaju na ići, na vić. Neću da ih spominjem imena, prepoznaće se sami. I imamo razapetog čoveka na krstu. U čemu je razlika između pre 2000 i nešto godine i ovoga danas? Imate novine, medije. Pa vi znate da su Miku priveli u stanicu policije, samo da vam objasnim, a da je Blic objavio, novine su objavile da je uhapšen, pripremljeno sve, a da on njemu nije ni pročitano zašto je priveden. E, ali dobro. Kako je to moguće da novine znaju pre i objave pre nego što se njemu saopšti zašto je došao i priveden? Zove advokat. Dobro, znate i vi sami i supruga vam je novinar, znate kako se dobijaju informacije. Nije ona novinar, ona je autor emisija. Autor emisije, dobro, okej. Naša uvažena koleginica, izvinjavam se, ali nemojmo sad da pričamo... Ja više o tome znam nego onda, odmah da vam kažem. Dobro. Ali, ajde sad da vi ste pokazali vaše prijateljstvo i vašu zainteresovanost kao građanina, kao što ste mi rekli na početku, tako što ste otišli u sudnicu da date podršku vašem prijatelju Miki Aleksiću. I da ga ne branimo sad ovdje, da ga ne branite ni vi, niti ću ja da ga napadam. Sad mene interesuje druga stvar.
kad ste rekli vi ga znate ceo život i to, jer siguran sam da znate da najveći procenat napadača upravo dolazi od osobe koja je poznata žrtvi, koja je bliska žrtvi, koja je za tu žrtvu imala i autoritet i integritet i koja je ta žrtva verovala. A da li ste primetili da sve devojke imaju istu priču? Mi smo mu verovali, bio nam je kao otac. Ali u suštini, takva je situacija da jeste, on njima bio profesor glume, jel' tako? Htjela sebi da prizna da mi se to događa, a sad vas ja pitam jednu stvar. Da li je normalno da jedna devojka, ne govorim namjerno, ne govorim imena, prijavi silovanje posle 9 godina, a umeđu vremenu dok je silovana upiše mlađu sestru da ide 5 godina u istu školu kod tog navodnog silovatelja, jel' tako? A da istovremeno ide kod roditelja, da idu sa roditeljima na ručkove, večere, kući i tako dalje. Je li to normalno? Ali to je taj obrazac o kojem sam upravo sad rekao. Ne, govorimo o obrazcu, vi ne slušate šta govorim. Da li je normalno da jedna devojka da sestru da ide u tu isti taj dramski studio, da je taj koji je nju silovao da... Ja razumem šta vi hoćete da kažete. Pitam vas da li je to normalno. Nemojte da mi razumete. Ne, to treba da kaže psihijatar. Ja ne znam o tome da li je to normalno. A kako znate ko je žrtva kad ne znate, a ne znate da li je to normalno? Ja samo kažem da većina žrtava bude upravo zlostavljana od osobe koja je bliska i koju poznaje i koja je autoritet. Nije poenta mog pitanja vama to. Poenta je da li je normalno. Da li biste vi da vas neko siluje? Da li mlađeg brata ide kod tog istog u školu? Ili u studiju, ili na treningu u klubu? Ali, od kako je počelo sve ovo, od kako su izašle optužbe i kako je krenuo ceo ovaj postupak, mnogo puta smo ovde razgovarali na tu temu. I ja sad opet kažem šta stručnjaci kažu. Žrtva prijavljuje onda kada se oseti sposobnom i sigurnom da može da prijavi. Ali da li daje sestru među vremenu se i mlađoj sestri to isto desi? Ja to vas pitan. Da li je to normalno? Pa ja vam opet kažem, ja ne znam šta je normalno, ja ne znam kako se osjeća osoba koja je to proživjela. Ja ne znam kako, ali to će stručnjak bi bolje rekao. E sad drugo pitanje. Jedna od tih devojaka gostuje 2017. godine na jednoj televiziji i sa kolegom i priča o nekom, nije bitno pozivište, predstavlja i hvalospeve o Miki, kako je sve naučila od Miki i tako dalje. A posle prijavi da je 2015. imala to seksualno uznemiravanje. Ali sigurno da jeste naučila sve to od Miki. Kako vi možete nekoga da hvalite, a 2 godine pre toga ste imali seksualno zlostavljanje, nije silno nego zlostavljanje. Ali ja vam opet kažem, to psihijatri bolje objasne. Znači, žrtva prvo ne može da prihvati, ali nemojte ja da pričam o tome, ni vi sada, to su stručne stvari. Dok psihijatri objasne, nekome ode glava. Upropaste se životi, porodici, prijateljima, kumovima, deci koje su išli u taj studio, ta deca više ne idu tamo. Ja hoću drugu stvar da kažem. Dobro, ali mogu ja sad vas da pitam, pošto bi trebalo ja da postavljam ovde pitanje. Da li, na osnovu čega vi tvrdite da je on nevin? Osim što je vam je dobar prijatelj. Ne. Milion puta se desi da vas prijatelji razočaraju i pokažu stranu koju niste ni znali. Poznajemo ga tolike godine, pod jedan, pod dva. Sad ću vam reći, moja unuka Lena je išla 3 meseca, 4 meseca kod Mike u studiju. Imala je tad 8 godina. I došla je jedan dan i rekla, ja više neću da idem. Što, Lenči, nećeš da ideš? Dobro, ispričajte vi. Vi znate Lenu. Dobro, znam. Znate kakva je. Ne može on mene da tera na umivanje. Kažem, Lenči, sreće moje, pa šta je bilo? Nešto tamo, on je rekao, ajde na umivanje. I šta je bilo, se umila i ja sam vidio, šta je? Ne može on tako sa mnom, ja to neću da trpim. Pazite, dete od 8 godina zna šta neće da trpi. A devojka od 18-19, 9 godina im je trebalo da sazraju, da kažu da im se nešto kao desilo. A nemojte te priče da pričamo. Ne možemo to izjednačavati. Ne izjednačavam, ja vam dajem primer. Ne, on je imao metode svoje kojima je učio i radio te dece. I sve televizije su prvi dan ujutru imale pripremljene, uzeli su iz Marijinih emisija, montirali, što se kaže namenski, onako izvlačili, nemaju pojma o tim razgovorima sa decom i kako se to vodi, da bi pojačali kao predmet i da se sažaljevaju. Samo da vam kažem, Kurir je objavio, pogledajte, na naslovnoj strani, neljudski, neljudski.
Dušan Savić, njegova žena se smeli dok je Mikina žrtva opisivala kako izgleda. Na ovoj drugoj strani gde piše o tome cela strana fotografija, isto bezdušni i tako dalje. Sutra dan ili istog dana Nova objavi isto tako sliku moje Mikine na naslovnoj strani, silovanje dece u Srbiji, kako to smešno zvuči. Prvo lažu, jer lažu isto kao i ova Jelena Spasić koja je to pisala. I ovdje su slagali čak i na kojoj strani je tekst. Piše strana 10, ja otvorim stranu 10, nema na 10 strani, nego nađem na 8. Ali onda, dobro, oni su svi to preneli, vi ste sad ovdje dobili priliku onda Nova, i rekli ste da niste. Da, onda Nova S portal, sad ću vam reći. U međuvremenu novinar i urednik portala Nova S se pojavi naravno na N1, gdje bi L drugo, i kaže ovako, je li moguće da neko nema toliko samosvesti i sažaljenja prema ljudima, prema ženama koje su preživjeli to što su preživjeli, na taj način se ponaša prema njima. Pa i ako lažu, pustite ih da iznesu svoju stranu priče. Čovjek koji nije bio unutra, a zatim objavi fotografiju, samo za sekund, sutra dan, fotografija na tom portalu Nova S, fotografija Palate pravde u pozadini, a u prvom planu veliki portret Mikin, veliki portret Zorana Jakovljevića, advokata, i moj. I znate šta piše? Jeste vidjeli to? Pa pregledao sam gomilu tih pisanja, sve još kad je Tintor dolazio ovdje, pripremali smo se. Ne, ja ovo zbog gledala sam, zato što mora istina da izađe na vidjelo. Kaže ovako, evo vam ta fotografija, vidite, to. Piše ovako, najtraženiji kriminalac na svetu, krio se na Dedinju, komšija mu je bio visoki funkcioner MUP. Ne, recite mi, i što bi rekla ova vaša konstrakta, kako se zove, i šta ćemo sad? Koja je naša? Valjda je naša, svih nas. Pa ja ne razumijem to, pa zato kažem nije moje. Vi ste mlađi, vi razumete to. Dobro. E sad ne, ja vas pitam, što bi ona rekla, i šta ćemo sad? Ali ajmo sad da ostavimo da sud konačno radi svoje stvari, da ima šta će sud. Ide tužba zato što ove laži... Hoćete vi je tužite? Naravno. Ove laži Jelene Spasić u Kuriru, koje posle prenose i uključuju se ovi drugosrbijanci. Samo da vam završim. Ide na sud. Ali rekli da ćete tužite, sad već počinjemo da mi utičemo medijski na to. Ne, ja ih tužim, ja samo ih obaveštenim. Zašto? Zato što je lavina ovih na mrežama, kako se oni to zovu, botovi, jel? A žene, botovi su botkinje, jel? Botovi, botkinje, borci i borkinje. Su takve uvrede govorili i pretili unucima i da vam je to odvratno govorili. E, ko vam je pretio? Oni, jel? Od koga doživljavate taj linč? Pa svi preko mreža. Pa od ovih antisrba, ovih drugosrbijanaca i ovih ukronacista koji znaju moje stavio, Rusi njima smeta. Vi ne shvatate jednu stvar. Ovo je mnogo veći program. Ovo je deo programa uništenja pravoslavlja. To vam se najbolje pokazuje Rusi. Ovo je uništenja Boga, crkve, porodice, muško-ženskih odnosa. Svako ko se ne uklapa u to koji se suprostavi je njihova meta. I ja vam kažem, ovo se neće završiti ovdje. Biće neko drugi sljedeća žrtva. Biće neko drugi sljedeća žrtva. Sad ste mi otišli predaleko. Ne, ne, pa nije, zato što lako se izmisli. Pa lako se namontira. Pa rekao se, od 2000 godina se ništa ne menja. Pa da, ali okej, ja opet kažem, neću da se mešam u nešto, ali simptomatično, ne, nije mi okej. Meni nije okej, jer ovdje treba sve što je srpsko vredno, da vam kažem, i uspešno, treba provući kroz blato. Ali zašto imamo tu obsesiju da stalno hoće nas neko da uništi? Pa nije obsesija, evo, to se dešava. Pa kako se dešava? Pa čekajte, šta je ovo? Ajde, objasnite mi šta je ovo nego to. Izmišljen laž, evo, Tintor je potvrdio da je laž. Da li se neko izvinio, rekao Savić, izvinite. Ne ovi botovi, botkinje koji se kriju iza gordi sjaj. Evo, zapisao sam te neke. Boja duge, onda leteći zmaj, ponosna psihološkinja. Ej, čuj. A to je tako tipično za ove prostore. Ne. Moje razdule, tamo da nije dobro. Uvek se napadaju iza skrivenih imena. Pa da. A napadaju, uvek napadaju ti nemoćni, nemoćni, nezadovoljni sobstvenim životima kojih imaju uspešne bolje od sebe. Pa nije to prvi put na vama da se dešava, to se dešava uvek. Da im poručim jednu stvar koju ne znaju. Znate, kad pljujete te ljude, a oni pljuju preko vama, morate uvijek da pljujete visoko, jer su oni visoko. Pljuvačka padne na vas. Pljuvačka padne na vas. Nek se toga čuvaju.
Ali vi nećete da im padne pljuvačka, vi ćete ipak da ih tužite. Ne tužim ove botove i botkinje. I bozi mislim, botkinje. Medije, ne mislim ove, da botove ove i botkinje. Ove, da, ove lažovizije, ove lažovizije, kako da ne. Pa oni su izrazili sve. Samo da vam kažem. Ja to ne radim zbog sebe da ih tužim. Ele, samo vređaju nego, ili vam i prete? Pa vređaju, pa vidjet ćeš ti, pa će... Mislim, ne umanjujem i uvrede su... Mene briga šta polusvet misli. Ima, znate, ono, ne znaju oni jednu lepu rečenicu, je mudri starac iz jednog manastira rekao, ono što Bog zna o meni je važnije od toga šta ljudi ili polu ljudi misle o meni. Pa dobro, ali ako je tako, ja sam tu miran, ako je tako, ja znam što ste imali onda potrebu ja sad znam, da demantujete sve ja znam sve šta Bog zna o meni, znao svima nama. I zato sam miran. A oni neka vide šta će i kako će. A vidite da ste ipak hteli da demantujete zbog svih naravno, tih koji, ma zbog koji nazivate polusvetce. Pa ima ljudi u Srbiji, okay. Sjajnih ljudi koji se pitaju šta je ovo. Neću da im dozvolim to. Jer znate šta, moji unici su veliki, idu u škole, čitaju. Pitaju da šta je ovo, deda? Kaj, pusti budale. Šta dete tu da objašnjavate? Pa rekao sam, Lena je u 8 godina znala šta neće, rekla, neću, idem da on mene tera na umivanje. I kraj priče, to nećeš. A ovde... A dajte, ali, da smo... znate, evo, verovali ili ne, prošlo nam je već pola sata. Sad hoću samo da vas pitam još, posle puštanja Mike Aleksića iz centralnog zatvora u kućni pritvor u septembru 21. ako se ne varam to bilo, vi ste gostujući na jednoj televiziji rekli da su žene osmislile napad na muškarce iz javnog prostora. I sad ono mene što interesuje, jeste. Ako sam vas dobro razumeo, da li sutra, ako se dogodi neki sličan slična ovakva stvar, da li sve žene koje prijave nasilje, po vašem mišljenju, lažu? Ne. Da li je to organizovani napad ili ovo što ne. Ste vi rekli? Ne. A u čemu ne. Je razlika? Pa, jeste vi sjećate kako je to sve počelo u svetu? Kako su... Ako se ne varam od Weinsteina i od... Ne znam. Tako je. Zato što da je taj pokret, mi tu, koji je deo tog satanističkog plana, one su izašli i rekle, nas je ucenio Weinstein, nije nasilovo, ali nas je ucenio da imamo seks sa njim, jer nam je obećao da ćemo biti prave glumice, da ćemo imati prave uloge, da ćemo imati veliki novac, karijeru, pardon, da ćemo dobiti Oscara i tako dalje. Ali je pravio žurke gdje nam je stipao nešto u piće, malo droga, malo ovo, imali smo seks i tako dalje. I onda su se setili poslije 25 godina da u stvari oni to nisu želeli, ali su morale da bi imali karijeru. Pritom, svima sve što je obećao, imali su i karijeru, i pare, i Oscare, i uloge. Ali vidite da ih je to tištilo svih 25 godina ako je... Nije ih silovao. Pristale su sve na to. Pa niste pristale ako vam je neko nasao nešto u piće. Pristala je da dođe. Da dođe u tu kuću, znajući da se prave tamo žurke, orgije... Dobro, otišla je na žurku. Odlazak na žurku ne znači drogirat će me, silovat će me. Ne, svima je rečeno za šta ih čeka. Pa ne bojte, nisu pale s Marsa, pa nisu one imale 2 godine tad, alo. Ali dobro, ali vidite, sad malo pojednostavljujete previše stvari. Ako je neko... Čekajte, je to istina? Ne, je li to istina? Jo, ne znam. Pa tako je, čekaj, pisao... Pa ne, nisam pratio to, stvarno ne znam što su pisao. Znam da Weinstein više ne zna, da je umro, je li umro čovek? Ne znam, misli da je umro u zatvoru, ne sjećam se više ništa je bilo. Ali, ne možemo tako da pojednostavimo. Znači, vi odlazite negde na žurku, ne očekujete da će... Cijel ovaj slučaj uvreda je za prave žrtve silovanja, da vam ja sad odmah kažem. Ali zašto mislite da ovo nisu prave žrtve? Ako se vi... Zašto ne sačekate i vi da sud uradi svoje? Pa ja čekam. Jedva čekam da se to desi. Ali hoću da vam kažem... Ali ipak trčite pred rudu pa dajete ovakve komentare. Pa zato što je tsunami 3 mjeseca bio da niste mogli da se pojavite ako drugačije mislite. A zamislite ako se ispostavi da je tačno. Kakav je tsunami išao kroz glave tih žena? Samo da vam kažem. Hoćete vam ispričati samo jedan detalj sa suđenja. Neću spominjati ni meni ništa. Najnormalnije. Znači nije ništa ima zapisano u sudskim spisima. Jedna od tih devojaka kaže ovako. Došla je i rekla Miki da hoće da upiše glumu. Ona je rekao, čero, nisi ti za glumu. Bila je već 3. godina gimnazija, da je počela se. I ona razočarana ode, ali dođe poslije kaže da hoće da upiše režiju. Sad skraćujem priču. Kaže, čero, nisi ti za režiju, upiši nešto drugo. Ona ljuta ode i dođe poslije nekog vremena i kaže, ja sam došla, se pozdravimo, idem u Italiju, upisala sam režiju u Italiju. Srećan put, sva sreća ovog sveta.
onda, što je vrlo važno, kaže, onda sam ja zagrlila Miku, nije on nju, a on mi je spustio ruku na zadnjicu. I osjetila kao da je dahtao, ali to je trajalo kratko, tu su se pozdravili, ona je otišla u Italiju. U Italiji odjednom shvatila da je doživjela traumu i onda je išla da se leči tamo kod nekog psihijatra, kliniku. Pita je Zoran Jakovljević, advokat Mikin, gde ste išli, u koju kliniku? Kaže, ne znam. Kako se zvala klinika? Samo da vam kažem, da vam samo mislim kako ide to suđenje, vam to Jelena Spasić, Kurir i Nova S, neće reći. Kaže, ne znam. Pa, imate li dokumentaciju od lečenja? Nemam. Dobro, jeste prošle godine veštačeni u ovom predmetu? Kaže, jesam. Gde? Kaže, kako te? Pa gde? U policiji, u bolnici, kod advokata, gde? U kojoj zgradi? Kaže, ne znam, ne sjećam se. Ko je bio tu sve, sem veštaka? Ne sjećam se. Pa koliko je bilo? Je bilo drugih ljudi? Ne sjećam se. E, to je prijava, samo da vam kažem, to je prijava za seksualno zlostavljanje i uznemiravanje. A dobro, i to šta što ste naveli, ako je tako, neka utvrđuje se na tom... Ja vam prenosim sa suđenja. Slažem se. Ima zapisano sve snimljeno. Neka to sad opet ostavimo, neka utvrđuje kako je uopšte došla kao validna ta izjava koja je tako. Ostavljamo sudu da se time bavi, ja prvi. Ali samo da prenesem, da gledalci čuju, da vide, jer ovde neće pronaći istinu, tu, pravu. Jer njima nije rečeno, dalje njima preneo neko... Vi ste sad rekli svoju istinu, je li tako? Celu odadošu, evo... I gledaoci neka procene, neka veruju kome hoće. Bogni svedok. Ja samo imam još jedno pitanje za vas. Vi ste Dušan Savić. Jesam. Dule, legenda. Ponosom, da. Da. I ponos ste i ove zemlje. Da, da. Par za većinu, tako je bilo. Ne znam sad kako vas gledaju. Ne znam sad kako vas gledaju. Ne znam sad kako vas gledaju, ali eto, vidjet ćemo i posle ovog gostovanja. Kako se zove leteći zmaj i ostali. Jeste svesni svoje reputacije? Naravno. Pa mi mislim da sam tolika budala da u ovim godinama Marina i ja stanemo iza prijatelja. A jeste li svesni da i kada se vi pojavite u sudu kao podrška na klub, kako se to sad kaže, kao podrška vašem prijatelju. Idem sa zastavama, navijačkim i navijama i viču liku, majstore. Vi ste institucija, dovoljno je da se pojavite. Dobro. Da li mislite da na taj način možete da utičete na ovaj proces? Ne. Znate zašto? Zato što sam ja običan građanin, nijako ne volim tu reći. Vi ste obični, nemojte tako. Na suđenju. Sedim mirno, bez reći, ne komentarišem kako uđemo u svi u tišini, tako i izađem. I gde je tu uticaj na... A nije uticaj ovih žena u crnom koje dolaze sa transparentima, ajde, verujemo, Milani, dobro, verujte. Jesu one bile ispred suda ili u sudu? Ispred suda, samo da vam kažem. Nisu bile u sudnici. I silovali ste u ratu, silujete u miru. Kamere koje snimaju, samo tintorni, samo sekund. Posljednji put nisu bile. Nisu bile. Dalje izvor presušio, ne znam, ili je nešto drugo. Vidjet ćemo na sljedećem da se to glasi i Ostroškog slavom u Milo 12. Vidjet ćemo šta će biti tako. Pošto ići i na sljedećem. Naravno, kako da će ići. Prvo, to je interesantno. Ja ne shvatam na stranu ovo, ali ja volim da gledam i filmove američke o tim procesima, jer to su životne priče. Preksinu sam gledao američki film gde je čovjek posle 23 godine crnac, istinita priča, oslobođen jer bio optužen za silovanje, oslobođen i to ga je branila jedna žena koja je stvarno bila žrtva silovanja. Ovo su ga namontirali, čovjek je poslije 23 godine oslobođen. Ali kao što smo se složili malo pre, da mi pustimo nadležne da rade taj posao i kažu da će biti do kraja godine gotov proces... Kad će bude? Pa iznošenje ovih, ja ne baratam tim sudskim, znači iznošenje, da se saslušaju svi svedoci kako već ide. Pa sad ne znam, ne sjećam se šta je rekao Tintor ovde, odbrane. A šta je sa svedocima odbrane? Pa oni valjda posle kreću. Pa kako može da bude do kraja godine gotovo? A ne, gotovo iznošenje ovoga. A ovo devojke, moguće. I imajmo svi strepljenja da vidimo šta će do tada da se ponašamo savjesno i dostojanstveno kako bi trebalo. Samo jedna poruka za ove botove i botkinje, borse i borkinje, čuvajte se samih sebe. A jeste to prijavili? Mogli ste njih da prijavite, a ko vam prete za... Pošto je ustanovljeno da je Jelena Spasić lagala, i da su ovi u Kuriru i ovi iz Nove S, Nova novine, Nova S portal, N1 lagali. Da li će neko da kaže, Savić, izvinite? Njihov advokat Tintor je to rekao, pustili ste,
Rekao, nije čuo, nije, naravno, nije. Sudija nas nije izbacio napolje. A zašto ako sudija nas nije izbacio napolje, a mi se smejali, zašto nije neko napao sudiju da ne radi dobro svoj posao? Pa zato što nije bilo ovoga o čemu oni pišu. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam na pozivu.